Dobro večer, prijatelji. Dobrodošli u panoramu proročanstva. Ovo je prezentacija broj 4. Neki ljudi nisu razumeli i mislili su da će ovo trajati samo tokom vikenda. Ovo je seminar, ovo je proučavanje proročanstava. Proučavamo knjigu proroka Danila i Otkrivenje, a to ne možete učiniti u samo nekoliko prezentacija. Kada će biti naše sledeće proučavanje? Samo da proverim da li znate. Sutra uveče. Sastajemo se petkom, subotom, nedeljom, utorkom, sredom, petkom, subotom, nedeljom, utorkom, sredom. Zapravo imamo nekoliko bonus sastanaka koji će se održati u subotu ujutru za one koji budu slobodni. Dakle, naše sledeće proučavanje će biti sutra uveče, a imamo sjajno proučavanje koje govori o 21. i 22. glavi Otkrivenja, o nebu, i mislim da će vam to biti veoma uzbudljivo. A u proučavanju koje će doći nakon toga govorit ćemo o pitanju koje dovodi do polarizacije među ljudima, to će biti u petak uveče, a svoje svedočanstvo ću ispričati i govorit ću o reči Božjoj zapisanoj u kamenu u subotu ujutru, a imat ćemo još jednu sjajnu prezentaciju o opekama bez slame u subotu uveče. Još jednu prezentaciju ćemo imati u nedelju. Nastavite da dolazite, govorit ćemo o raznim temama i najbolje tek dolazi. Ako ćete nešto propustiti, treba da propustite neke druge svoje sastanke. Počet ćemo govoriti o nekim zaista dobrim i moćnim biblijskim proučavanjima i govoriti o stvarima kao što su, na primer, ne samo drugi dolazak, već i milenijum, Armagedon, o zveri, žigu zveri, pečatu Božijem, anđelima i o raznim drugim sjajnim informacijama. Večerašnja prezentacija je jedna od najvažnijih i govori o vrhovnoj žrtvi. Kada proučavate Bibliju, možete vidjeti da je jedan od velikih heroja bio patrijarh Avram. Jevreji kažu, Avram je naš otac. On nije samo otac Jevreja, već i hrišćani i muslimani gledaju na Avrama na taj način, na tog velikog čoveka vere, a Biblija nam kaže da je on bio čovek koji se uzdao u Gospoda, živeo verom, nije bio savršen, u Bibliji su zabeležene neke njegove greške, međutim, on je nadvladao i postao veliki pobednik. Jednu od priča u Bibliji po kojoj je Avram verovatno najpoznatiji možete pronaći u 22. glavi prve knjige Mojsijeve. Avram je izašao iz Ura Haldejskog. Bog ga je pozvao, on je otišao, nije znao gde ide, otišao je verom zato što je Bog rekao: odvešću te u zemlju koju ću ti dati i načinit ću od tebe veliki narod. On i njegova žena Sara nisu imali decu, ali vremenom, na posletku, kada su već ostarili, Bog im je dao sina Isaka putem čuda. Isakovo ime znači smeh, zato što su se, kada su ljudi saznali da su Avram, koji je imao preko 100 godina, i Sara, koja je imala 90 godina, dobili bebu, oni su se smejali. Međutim, to je bilo čudo. U Bibliji postoji nekoliko čudesnih rođenja i sva ta čudesna rođenja nam govore nešto o Isusu. Žene prvih patrijarha, Avramova, Isakova i Jakovljeva, bile su nerotkinje. Avram i Sara su čudom dobili Isaka. Rebeka je takođe bila nerotkinja kada se udala za Isaka. On se molio i ona je konačno rodila blizance. Jakov je oženio Rahilju, ona takođe nije mogla rađati. Molili su se i ona je na posletku rodila Josipa, a onda i Venijamina. U Bibliji takođe možete čitati o ženi Sunamki koja nije mogla imati decu. Elisije se pomolio i ona je rodila dečaka. Biblija nam govori o Manoju i njegovoj ženi. Njegova žena nije mogla rađati, a onda je rodila Samsona. Možete čitati o Jovanu Krstitelju, o Jelisaveti i Zahariji. On je također na posletku bio rođen. Sve ove bebe su predslike Hrista u Bibliji, kao i Isak.
Avramu su Božje reči da dovede svog jedinog i ljubljenog sina Isaka na planinu Moriju i prinese ga kao žrtvu paljenicu slomile srce. On je znao da je to bio Božji glas zato što je provodio puno vremena razgovarajući sa Bogom. On nije mogao razumeti zašto mu je Bog rekao: "Daću ti ovo dete, dete čuda, i kroz ovo dete će nastati veliki narod." A da mu onda kaže: "Želim da mi ga prineseš na oltar." Avram bi se radije odrekao svega što je imao, a takođe i svoga života, nego svog najdragocenijeg blaga, svog sina. Ali šta volite više? Da li više volite dar ili onoga ko vam ga daje? On je odlučio da će voleti Boga i većma verovati Bogu. Bog je vrhovni darodavac. On je rekao: "Gospode, ti si ga dao, ako ga želiš uzeti nazad, učinit ću to." Nije probudio Saru jer bi ona verovatno protestovala. Poveo je Isaka i nekoliko slugu, poneli su drva i uputili se na trodnevno putovanje na planinu Moriju. Ostavio je sluge, stavio je drva na Isakova leđa i počeli su se penjati na planinu. U to vreme Isak je verovatno bio tinejdžer, a Avram je imao preko 100 godina. Isak je razmišljao. On je već išao sa ocem da prinose žrtve i znao je da postoje neke osnovne stvari. Bilo je potrebno drvo, potrebno je nešto da se potpali vatra i potrebna je žrtva. Više nije mogao potiskivati znatiželju i pitao je: "Oče, vidim da imamo drva i imamo ono što je potrebno za vatru, ali gde je jagnje?" Avram je odgovorio: "Sinko, Bog će se postarati za jagnje sebi na žrtvu." Stigli su na vrh planine, a uzgred rečeno, putovanje na vrh planine je trajalo 3,5 dana. Jedan dan u biblijskom proročanstvu je kao jedna godina. 3,5 godine je period koliko je Isus služio pre nego što je umro na krstu na Golgoti. Stigli su na vrh i Avram je rekao vest svom sinu. Rekao je: "Sine, Bog mi je dao zaista težak zadatak." Isak je mogao pobeći od svog oca, on se mogao osloboditi, ali se pokorio ocu. Ovo je bilo pravo poverenje u oca. Isto to poverenje vidimo kod Isusa. On je bio dobrovoljna žrtva kao i Hristos. Neposredno pre nego što se nož zario u njega, Bog je poslao anđela i rekao: "Avrame, Avrame, nemoj nauditi detetu, jer sada znam da mi nećeš ništa uskratiti." I skoro kao da je rekao: "Ja ću dati svog sina, ti ne treba da daš svog, ali želim da razumeš kroz kakvu agoniju prolazim dajući svog sina da bi spasio ljudski rod." Isus se, kao i Isak, popeo na planinu sa drvetom na leđima, zar ne? Sa krstom na leđima. Tekst kaže da je anđeo zaustavio Avrama pre nego što je zario nožu Isaka i da je usmerio njegovu pažnju na ovna koji se svojim rogovima zaglavio u grmu. Ovan sa trnovom krunom je preuzeo žrtvu na sebe. Ovo je nešto što se naziva alegorija i ona objašnjava plan spasenja. Cela ta priča o Avramu nam zapravo govori o Isusu. Večeras ćemo govoriti o tome šta proročanstva govore o Isusu. Da li je Isus jedini način kako možemo biti spaseni, a takođe i o značaju večnog života i o tome šta je spasenje, ali pre nego što pređemo na to, kao što je naš običaj, izaći ćemo na ulicu i otkrićemo šta ljudi kažu u vezi sa ovim stvarima. Šta znači reč spasenje? Spasenje za mene označava kada neko odluči da bude spasen, a to znači da predaje svoj život Isusu. Zaboravila sam šta to znači, jako dugo nisam čula tu reč. Spasenje označava odsustvo pakla. Mislim da za mene spasenje označava biti spasen i ponovo rođen blagošću. Da li osoba mora verovati u Isusa da bi bila spasena? Ne znam, zato što u svetu u kojem živimo ima jako puno ljudi koji nikada nisu čuli za Isusa. Ne želim reći da je to jedini put, ali istinski zaista verujem da je Isus Hristos put. To je to.
Ne, ne mislim da Znači, morate, zato što mislim da postoje brojne generacije ljudi koji su živeli svoje živote u skladu sa svojom svetlošću shvatanja i umrli pre nego što su saznali da Hristos postoji. Smatram da ima puno ljudi koji su ateisti, puno ljudi koji ne veruju u takve stvari, a ipak im je savršeno dobro, a takođe postoje religije koje ne veruju u Isusa. Mislim da treba živeti kako želite, živeti svoj život i ne postoji niko drugi ko vam može naređivati. Način kako ja razumem Isusova učenja je da je spasenje za svakoga, međutim, moj pastor to verovatno ne bi potvrdio. U redu, njen pastor će sada znati šta ona zaista misli. Postoji širok spektar raznih ideja o spasenju, o tome koliko je Isus značajan, ali znate, ako želimo saznati šta je istina, moramo otvoriti Bibliju, zar ne? Mi ćemo učiniti to večeras, upotrebit ćemo naš format u obliku pitanja i odgovora da bismo proučili ova pitanja na temelju reči Božije. Videćete stihove na ekranu. Prvo pitanje je koga predstavlja životinja koja je bila prineta umesto Isaka? Odgovor možete pronaći u Jovanu 1:29. Kada je Isus došao na Jordan, Jovan Krstitelj je krštavao i krstio je na hiljade ljudi i Bog mu je otkrio i rekao: "Krstićeš Mesiju, videćeš Mesiju, bit ćeš u stanju da ga identifikuješ." On je onda toga dana primetio Isusa na obali i Sveti Duh mu je rekao: "On je taj čiji remen na obući nisi dostojan odrešiti." Ovo su bile reči koje je Jovan izjavio. Pokazao je na Isusa i rekao one besmrtne reči: "Gle, jagnje Božije koje uze na se grehe sveta." To je upravo ono što ćemo mi učiniti večeras. Posvetit ćemo vreme gledanju u jagnje i ovo je jedna proročka tema. Neki ljudi dođu na seminar kao što je ovaj i kažu: "Pastore Doug, nisam došao da razgovaramo o Isusu i spasenju. Ja želim razumeti proročanstva. Zanima me zver, Antihrist, Armagedon i tri šestice. Hajde da proučavamo te stvari." Ovo jeste jedna proročka tema. Ako pogledate petu glavu Otkrivenja, ona govori o jagnjetu koje je zaklano, koje se nalazi usred prestola. U celom Otkrivenju Isus se spominje kao jagnje i ako ne znamo ko je to jagnje, sve ćemo promašiti. Svrha svih biblijskih proročanstava je iskupiteljska svrha. Svrha svih biblijskih proročanstava je iskupiteljska svrha. Božja proročanstva ne služe tome da bi nas zabavila da on može predvideti budućnost. Razlog zašto imamo ova proročanstva je taj da bi mogli biti spaseni. Od kakve vam je koristi ako razumete šta je zver i tri šestice, antihrist i žig zveri, a čak i da znate datum i čas Hristovog dolaska, ako niste spaseni? Od kakve vam je to koristi? Šta vam vredi ako zadobijete celi svet, a izgubite svoju dušu? Možete misliti: želim imati ovo znanje. Đavo zna više od bilo koga ovde, ali ga to neće spasiti. Onaj koga treba da poznajete je Isus, da imate vezu sa njim. Sva proročanstva ukazuju na to. Ne bi bili pošteni ili fair prema vama kada bi vas samo poučavali o biblijskim informacijama i proročkim informacijama, a ne bismo govorili o centralnoj temi proročanstva, a to je Hristos. Kada otvorite knjigu Otkrivenje, ko zna kako glasi prva rečenica u Otkrivenju? Otkrivenje Antihrista, Otkrivenje zveri, Otkrivenje Armagedona, milenijuma, tajnog vaznesenja, dva svedoka. Sve se to nalazi u knjizi, ali ona ne govori o tome. To je otkrivenje Isusa Hrista i u prvoj glavi se pojavljuje Isus i on je otkriven u ovim proročanstvima. Dakle, ne možete proučavati biblijska proročanstva bez razmatranja suštinskog i osnovnog fokusa, a centralna tema svih biblijskih proročanstava je spasenje. U redu. Pitanje broj 2. Zašto je bilo neophodno da Isus umre?
U Rimljanima 3:23 čitamo, jer svi sagrešiše. Svi su sagrešili, a šta je kazna za greh možete vidjeti ovdje u Rimljanima 6:23. Jer je plata za greh smrt. Stavio sam ovdje ovaj slajd. Tekst kaže, izdaje se, veoma malen, jedna spavaća soba, komšije su smrtno tihe. Plata za greh je ozbiljna. Greh je smrtonosan i zarazan. Zapravo, ova planeta je u karantinu i odvojena je od ostatka kosmosa ili univerzuma zato što mi imamo smrtonosnu bolest. Možete vidjeti da greh povređuje. Greh povređuje vas. Greh povređuje vaše bližnje. Greh povređuje Boga i greh je sebičnost i on je u suštini samo destruktivan, a krajnji rezultat greha je smrt. Plata za greh je smrt. Mogli bi misliti, zašto onda nismo mrtvi s obzirom da smo svi sagrešili? Zato što, zahvaljujući žrtvi Isusovoj, on nije samo kupio priliku da ljudi pronađu večni život, već je svakoj osobi pruženo vreme probe. Gospod nam je kupio produženje da bismo doneli drugačiji izbor. On nam je kupio vreme probe da bi rekli, ne želim živjeti za sebe, želim živjeti za Boga. Plata za greh je smrt. Možete vidjeti također ovdje u Jevrejima 9:22 da bez prolivanja krvi nema oproštenja greha. Biblija nam kaže da se život nalazi u krvi. Svim stvorenjima je potrebna krv. Krv je ono što nas čisti. Sećam se da sam pre nekoliko godina čitao nešto što je također veoma relevantno i danas. Reč je o širenju ebole u Africi. COVID je veoma ozbiljan, ali je stopa preživljavanja mnogo bolja nego kod ebole. Neki se sećaju da je bio jedan medicinski radnik, William Cooley. On se zarazio ebolom i skoro preminuo, ali je preživeo zato što je u svom telu imao antitela koja su bila veoma retka, zato što je bilo jako malo preživelih i antitela su u suštini bila životni serum i on je putovao u druge delove sveta da bi donirao krv da bi spasio druge ljude. Ko zna šta je bilo Isusovo prvo čudo? Pretvorio je vodu u vino. Šta vino simboliše u Bibliji? Krv. Tokom zadnje večere Isus im je pružio čašu soka od grožđa i rekao, uzmite i pijte, ovo je moja krv koja se proliva za vas za otkupljenje od greha. On je rekao, ako ne jedete telo moje i ne pijete krv moju, on ne želi da doslovno pijemo njegovu krv, to znate. Nema ovdje vampira. On govori o tome da njegov život uđe u nas. Što je bila posljednja stvar koju je Isus učinio pre nego što je umro na krstu? Ljudi su mu ponudili sirće na sunđeru. Kada je bio na svadbi, prvo čudo koje je učinio je bilo da je obezbedio čist sok od grožđa. Rekli su, sačuvao si najbolje. A posljednja stvar koju je učinio je bila da je uzeo sirće umjesto čoveka. Isus je ljudskom rodu pružio transfuziju krvi. On je u suštini uzeo našu pokvarenost i dao nam svoju dobrotu. On je učinio ovu sjajnu razmjenu sa nama. Također možete da čitate u prvoj poslanici Korinćanima 15:13 da je Hristos umro za grehe Jevreja. Umro je za grehe čitavog sveta. Da li je umro samo za grehe onih koji su odlučili da veruju u njega ili je umro za svakoga? Rekao je, kogod želi. Bog ne želi da iko propadne, već da se svi pokaju. Bog želi da se svi spasu. To znači da ne postoji ljudsko biće na ovoj planeti koje Isus ne voli. Ne postoje reči koje mogu pronaći koje bi vam pomogle da adekvatno razumete koliko vas Bog voli. Ja se stalno molim za sebe. Gospode, pomozi mi da steknem bolju svest o tome koliko me voliš. To nije zato što želim da osjetim toplo osjećanje, već zato što kada znam koliko me Bog voli, znam da što ga više volim, više mu želim služiti.
Što ga više volim, više želim govoriti ljudima o njemu. Smatram da je razlog zašto imate crkve koje su prilično slabašne u ovim posljednjim danima taj što ljudi ne umeju da razumeju zapravo ljubav Božju. Hristos je umro za naše grehe zato što nas je voleo. On je to učinio umjesto nas. Greh je smrtonosan. On ga je ubio. To je otprilike kao sljedeća stvar. Zamislite jednu porodicu koja živi na divnom ostrvu u Pacifiku gdje vlada tropski raj i imaju obilje dobre hrane, voća i čiste vode. Porodica ima 10 dece, kao Robinson Crusoe sa 10 dece. Svima je divno, a onda jedno dete bez ikakvog objašnjivog razloga dobije smrtonosnu, bolnu i fatalnu bolest i roditelji moraju da donesu tešku odluku zato što je bolest izuzetno zarazna. Oni znaju da ako to dete ostane na ostrvu, ono će zaraziti svu preostalu decu, ali oni vole to dete. Zar ne bi radili sve što mogu da pronađu način da izoluju to dete i izleče ga ako mogu? Da ga stave na splav, da pronađu lek? Bog je upravo sa time suočen. On nas je morao odvojiti od preostalog univerzuma zato što je greh smrtonosan i zarazan, a Isus je rekao: postoji samo jedan način. Ja ću preuzeti njihovu kaznu da bi zahtevi pravde bili ispunjeni. Ja ću uzeti njihovu slabost i greh i daću im svoju snagu, daću im svoju čistotu, daću im svoju silu. Oni će biti nova stvorenja. Također čitamo u 1. Petrovoj poslanici 3.18. Jer i Hristos jedanput za grehe naše postrada, pravednik za nepravednike. On je pravednik, on nije nikada sagrešio. Nije to zaslužio, ali je umro za tebe i mene. Zadivljujuće je da me Bog poznaje, a ako bi me vi poznavali kao što ja poznajem sebe, ne znam da li me sada simpatišete, ali ako bi me poznavali na taj način, sigurno me ne bi simpatisali. A isto bi verovatno važilo i u obrnutom slučaju. A Bog zna ko sam zaista. Bog zna sve naše grehe. On zna sve što smo ikada učinili pogrešno, ali je ipak umro za nas uprkos tome. On nas toliko voli. Bio sam zapanjen pre više godina, bio je jedan kriminalac po imenu Jeffrey Dahmer koji je ubijao ljude i jeo ih. Bio je kanibal. Kada je izašao pred sud, njegov otac je također otišao tamo i rekao: mi ga i dalje volimo. Pomislit ćemo, kako se može uopšte pojaviti tu? A nekada ne možemo razumjeti ljubav roditelja ili da Bog voli svoju decu beskonačno, više nego što bilo koji zemaljski roditelj voli svoje dete. On te voli. Pričam ovo i iznosim ove grozne detalje zato što stalno srećem ljude koji misle: znam da Bog voli većinu ljudi, ali ja sam bio zaista grešan. Upravo te to kvalifikuje. Isus je došao da spasi grešnike. Vi niste gori grešnici nego što je Bog u stanju da spasi. Kakvi god bili vaši gresi, Gospod vas želi spasiti. Kako se ovaj veliki plan spasenja zove? U Otkrivenju 14.6 piše sljedeće: rekao sam vam da je ovo jedna proročka tema, koji imaše večno evanđelje. Ovo je naša tema večeras. Šta je večno evanđelje? Reč evanđelje znači radosna vest. Koji imaše večno evanđelje da objavi onima koji žive na zemlji. U 14. glavi Otkrivenja, odakle ovaj stih potiče, možete pročitati da će se u posljednjim danima, neposredno pre Isusovog dolaska, desiti sljedeće. U 14. glavi Isus je prikazan kako dolazi na oblacima da požanje zemlju, a neposredno pre nego što bude došao postoji prikaz anđela koji lete nebom i imaju poruke i oni ih objavljuju glasno. Jedan od anđela ima poruku o večnom evanđelju da objavi onima koji žive na zemlji.
Ovo se ispunjava večeras. Bog objavljuje ovu poruku širom sveta, a ja sam samo jedan od hiljada propovednika koji to radi. Objavljujemo evanđeosku istinu i pozivamo ljude. A znate li šta je zaista uzbudljivo? U Mateju 24.14 Isus je rekao: "I propovedaće se ovo evanđelje o carstvu po svom svetu za svedočanstvo svim narodima. I tada će doći kraj." To se odigrava sada. Ovo je generacija tokom koje se evanđelje putem radija, televizije, satelita i interneta objavljuje celom svetu, a vlade ne mogu učiniti skoro ništa da ga sada zaustave. Evanđelje se objavljuje svetu. Pre programa, Karen i ja smo pogledali spisak zemalja koje su se uključile. Ima nekih zemalja iz kojih ljudi pišu. Gledamo ove programe, a ako bi naša vlada saznala, mogli bi nas baciti u zatvor ili ubiti. Međutim, poruka se objavljuje. A šta je Isus rekao? Evanđelje će biti objavljeno celom svetu kao svedočanstvo, a kraj bi mogao doći. Možda će doći. Može doći. On je rekao, kraj će doći. Doći će. To je izvesno. To je razlog zašto mislim da živimo u toj generaciji. Možete biti među onima koji će živi dočekati Isusov dolazak i nećete morati da umrete. Zar to nije radosna vest? Ali morate biti spremni. Treba da doživimo ono iskustvo promene koje Isus donosi kroz silu evanđelja. Zašto je Bog učinio tako fantastičnu žrtvu za nas? Jer Bogu tako omile svet da je i sina svog jedinorodnoga dao. Da ni jedan koji veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. To je zaista divan stih. Obično sa sobom donesem nekoliko beleški, ali sam večeras zaboravio, ali sam bio u mogućnosti da sebi neke prebacim na telefon i želim da vam na brzinu pročitam nešto o stihu iz Jovana 3.16. To je najsjajniji stih. Poslušajte ovo. Razmislite o ovome. Jer Bogu, najvećem darodavcu, tako omile najveći motiv, svet, najveći broj, da je dao najveći čin i sina svog jedinorodnog, najveći dar, da ni jedan, najveći poziv, koji u njega veruje, najveća prilika, ne pogine, najveće spasenje, nego da ima život večni, najveća radost. Ovaj stih je prepun obećanja i eksplozivan kao neki vulkan. To je razlog zašto je on omiljen stih mnogim ljudima. Tako smo mu omileli. Sećam se da sam pre više godina čitao o jednom pastoru koji je jednoga jutra čitao svoje novine i primetio je čitulju. To je bila zaista tragična priča. Porodica iz njegovog komšiluka je svome četvorogodišnjem sinu, svome jedinom detetu, kupila jedno od onih starih crvenih kolica marke Radio Flyer za rođendan. On je odmah istog dana bio na polju i igrao se s kolicima, a imali su strm prilaz. On još nije naučio da upravlja kolicima i izletao je na ulicu i kola su ga ubila. Pastor je to video i počeo je da plače. Njegova žena je došla i upitala, šta nije u redu, dragi? Odgovorio je, upravo sam pročitao ovu priču, slama mi srce. Poginuo je na svoj rođendan, imao je 4 godine. On im je bio jedino dete. A onda je zazvonio telefon u pastorovoj kući. Zvao ga je jedan od članova porodice i rekao je, tražimo pastora da sahrani dete. Pastor je rekao, naravno, bit će mi drago da pomognem. Mogu vam reći da je jedna od najtežih stvari kada morate sahraniti nekog, a ispred je mali beli sanduk. Teško je opisati to. Uobičajeno je da nakon sahrane propovednik stoji kod sanduka, oko njega je obično cveće, rodbina izlazi napolje, pozdravljaju se sa preminulim, a porodica je posljednja koja prolazi. A kada je majka došla, ona je zagrlila sanduk i nije htjela da ga pusti. Počela je da jeca i da govori. Toliko smo te voleli, toliko smo te voleli. Pastor je rekao da nikada više nije mogao da pročita Jovana 3.16, a da se ne seti sile onih reči, toliko omile,
toliko je voleo. Bogu toliko omile svet. Stavite svoje ime tamo umesto reči svet. Bog je toliko voleo Daga da je i sina svog jedinorodnoga dao da, ako verujem u njega, ne poginem. To je napisao za tebe. On toliko voli svakoga. On vas je stvorio prema svom obličju. Stvorio vas je da živite večno. Međutim, đavo je toliko zaokupirao svet stvarima koje nikada neće dozvoliti ljudima da propuštaju večni život. Šta moram učiniti da bih imao koristi od Isusove žrtve? Biblija nam opisuje šta se tu odigrava. Kao prvo, morate verovati. To skoro zvuči kao nešto previše dobro da bi bilo istinito. Sve je moguće onome koji veruje. Veruj u Gospoda Isusa Hrista i bit ćeš spasen, i sve počinje sa jednostavnom verom. Kada poverujete, vidjet ćete promjene, ali sve počinje sa verom. Reč ako je reč koja se sastoji od tri slova, ali to je jako opasna reč. Kada je Isus umirao, bio je stavljen između dva lopova. Oba lopova su tražila izbavljenje. Jedan je rekao, ako si Hristos, spasi se i spasi nas. On je mislio da će Isus sebe staviti na prvo mesto. Drugi lopov je rekao, Gospode, seti me se kada dođeš u svoje carstvo. On je nesumnjivo rekao, ti si Gospod, verujem da imaš carstvo, seti me se kada dođeš u svoje carstvo. A Isus mu je rekao, zaista ti kažem danas, bit ćeš sa mnom u raju. On je rekao, zaista ti kažem danas, bit ćeš sa mnom u raju. Kakvo divno obećanje. Da li je taj lopov učinio mnogo dobrih dela, davao donacije, bavio se filantropskim poslom? Da li je kuvao u crkvi svake sedmice? Da li je učinio neka dobra dela da bi zaradio spasenje ili je prosto se obratio Isusu, pomolio se i verovao? Biblija vam pruža nekoliko koraka koje treba da napravite da bi bili spaseni i svi treba da znamo koji su to koraci. Jedan od njih je vera. Veruj da te Isus voli. Veruj da će te Isus spasiti. Da li bi Isus prošao kroz svu nevolju kroz koju je prošao, napustio nebo i došao na ovaj mračni svet, ako se uporedi sa nebom, gde je prisutno zlo, da ga đavo proganja 33,5 godine, da bude mučen na krstu, da li bi prošao kroz sve to da bi te spasio ako ne možeš biti spasen? Naravno da možeš biti spasen. Veruj u to. Kada poveruješ, daćeš Bogu dozvolu da počne da pravi promjene u tvom životu, ali sve počinje sa verom. Sve je moguće onome koji veruje. A bez vere nije moguće ugoditi Bogu, jer onaj koji hoće da dođe k Bogu valja da veruje da ima Bog i da plaća onima koji ga traže. Dakle, veruj. Da li znate priču iz Jovana 3:14 do 15? Uzgred rečeno, svima nam je poznat stih iz Jovana 3:16, ali evo stihova neposredno pre tog stiha. I kao što Mojsije podiže zmiju u pustinji, tako treba sin čovečiji da se podigne, da ni jedan koji u njega veruje ne pogine, nego da ima život večni. Ne znam da li znate za ovu priču ili da li se sećate priče, ali kada su deca Izraelova putovala pustinjom, jeli su manu već nekoliko godina i već im je pomalo bila dosadila. Znate, pahuljice od mane ujutru, sendvič od mane za ručak, vekna od mane za večeru. Počeli su govoriti, mana, mana, mana. Imali su oni i druge stvari zato što su imali ovce, koze i tako dalje. Počeli su prigovarati i gunđati i Bog je povukao svoju zaštitu i piše da je nastao pomor usled zmija, usled otrovnih i smrtonosnih zmija. One su ih neprekidno ujedale. Svakoga jutra kada bi se probudili i obuli svoje sandale, tamo bi se nalazila zmija. One su ih ujedale, a oni su umirali. Kada je narod došao ka Mojsiju i rekao, sagrešili smo, tražimo oproštenje, moli se Bogu za nas, Bog je rekao Mojsiju,
Želim da načiniš bronzanu zmiju, stavi je na štap, na palicu, podigni je. Kogod pogleda u tu zmiju na štapu, bit će izlečen. Puno se ljudi začudilo. Zašto posmatramo zmiju na štapu? Zar nije zmija simbol đavola? Da, ali šta predstavlja zmija na štapu? Prijatelji, imam uvid u to za koji smatram da će zaista pomoći. Ja sam pre živeo na planini u pećini, živeo sam u pustinji. Tamo je svuda okolo bilo zvečarki, a ja sam imao štap sa zmijom. Pastirima je ovo poznato. Kada ubijete zmiju, nemojte se saginjati da je podignete, zato što bi puno puta pomislili da je smrtno ranjena sve dok je ne bi zgrabili. One su izuzetno žilave i okrenuće se i ugristi vas. Kada želite da pomerite otrovnu zmiju koju ste udarili, nemojte podići rukama. Jevrejski pastiri su svi imali pastirske štapove. Oni su hodali pustinjom i kada bi ugledali otrovnu zmiju, udarili bi je. Ja sam to učinio pomoću drške od metle ne tako davno u brdima. Podigao sam je pomoću drške od metle, bacio je negdje na bezbedno mesto gdje niko neće stati na nju. Zmija na štapu je simbol poražene zmije. Isusova smrt na krstu je simbol poražene zmije. U Hristovoj krvi se nalazi antiotrov protiv greha zahvaljujući njegovoj smrti. Kada usmerimo svoj pogled na Hrista na krstu, shvatamo da je on živeo bezgrešnim životom i on je kupio pravo da oprosti nama zato što je uzeo sve što ja zaslužujem i nudi mi sve što on zaslužuje i to bi trebalo da toliko pokrene naša srca da poželimo da mu služimo. Kaže se, koji god ga primiše. Dakle, pomolite se, priznajte grehe, verom usmerite pogled na njega. Posmatranjem se menjamo, znate li to? Preobražavate se u ono u što gledate. To je razlog zašto nam Biblija kaže da moramo biti pažljivi šta gledamo. Hristos je rekao, i kad ja budem podignut od zemlje. Ovo se odnosi na vidljivu poziciju. Sve ću privući k sebi, a u Jovanu 1.12 pronalazimo. A koji ga primiše, dade im vlast da budu sinovi Božiji koji veruju u ime njegovo. Kada se obratite Isusu i zatražite da vam oprosti vaše grehe, on vas usvaja kao svoje dete. Kako mi je onda dakle oprošteno i kako sam očišćen? Kako nas Bog čisti? Kako funkcioniše taj proces? Kao prvo, dela apostolska 3.19, a također možete pročitati iste reči u delima apostolskim u drugoj glavi. Prva reč je, šta piše na ekranu? Pokajte se. Pokajte se dakle i obratite se da se očistite od greha svojih. Kada gledate u Isusa u veri i prihvatite ga, kažite mu da se kajete za svoje grehe. Ovo je drugi deo toga. Ako priznajemo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti grehe naše i očisti nas od poneke nepravde. Ne znam da li ste čitali stih sa mnom, ali da, piše od svake nepravde. Želiš reći da nakon mog života greha mogu reći Gospodu da mi je žao, da se kajem za svoje grehe, da ih priznajem, a on kaže da će me očistiti od svake nepravde. Tako je. U Bibliji imate preljubnike, preljubnice, ubice, lopove kojima je Bog oprostio. Pavle je rekao, i ovakvi bijaste neki, ali ste očišćeni, oprošteno vam je, oprani ste zbog Isusa. On vas menja u potpunosti. Ponavljam, ove sedmice ću ispričati svoje svedočanstvo i nadam se da ćete moći da čujete tu prezentaciju. Ja sam bio lopov, bio sam u zatvoru više puta. Bog me je u potpunosti promenio silom Evanđelja. To je razlog zašto je moja najveća radost da govorim ljudima za ovu radosnu vest. Stih kaže da treba da se pokajemo. Pokajanje predstavlja istinsko žaljenje zbog greha kada ste voljni da ga ostavite. Postoje brojni hrišćani koji uče o površnoj ideji o pokajanju. Oni imaju bogosluženje i kažu, ako želite da prihvatite Isusa i imate večni život, podignite ruku, izgovorite ovu molitvu. Da,
Isuse, prihvatam te i idite kući. I oni nastave da žive svojim uobičajenim životom. Pokajanje je kada ste žalosni zbog svojih greha i istinski želite da budete učinjeni drugačijima. Želite biti oslobođeni od svojih grehova. Puno ljudi je zavisno od takvih stvari. Ne želite da vam prosto bude oprošteno i nastavite dalje da radite iste te stvari, već treba da budete spaseni od svojih grehova, je li tako? Šta Biblija kaže u vezi sa Marijom? Anđeo joj je rekao, nadeni mu ime Isus, jer će on izbaviti svoj narod od greha njihovih. On želi da promeni i spasi od greha. Greh je vaš problem, dakle treba da se pokajemo. Nakon ovog programa skidam mikrofon i idem kod izlaza, pokušavam da pozdravim ljude koji su bili prisutni, a ako na putu ka zadnjim vratima naletim na vas i oborim vas i vi padnete na pod i vaše stvari se razlete okolo i ako ja kažem izvinite i nastavim dalje, to verovatno ne bi bilo u redu. Treba da se zaustavim, pomognem vam da ustanete, izvinim se, da bude malo temeljniji. Ako na putu ka izlazu udarim laktom vaš lakat, reći ću samo izvinite i produžit ću svojim putem. Dakle, ozbiljnost prestupa određuje vašu meru izvinjenja. Da li me razumete? Kada kažemo, hvala ti za spasenje Isuse i samo produžimo dalje, nismo svesni koliko je On propatio zbog naših greha. Nismo svesni koliko je Otac propatio i da nas je toliko puno voleo da je dao svog Sina. Ja sam samo iskren sa vama, prijatelji. Mislim da brojni hrišćani imaju veoma površno, plitko shvatanje o tome šta znači biti preobraćen. Ja preporučujem sledeće. Biblija kaže da je sastavni deo kada je neko hrišćanin kajanje i priznanje grehova. Ko se može setiti svakog greha koji je ikada počinio? Ne morate podizati ruke. Mislim da to niko ne može. Međutim, mogli bi pokušati sledeće. Idite kući, idite na usamljeno mesto, uzmite 10 zapovesti kao svoj obrazac. Pronaći ćete ih u 20. glavi druge knjige Mojsijeve. Kažite, Gospode, ja sam grešnik, a greh je kršenje zakona. Bio sam nepošten, oprosti mi što sam lagao. To pokriva celu jednu kategoriju, zar ne? Kažite, Gospode, ja sam ubica. Pomislit ćete, pastore Dag, ja nisam ubica. Ako se ljutite na brata bez uzroka, onda jeste. Imao sam nečiste misli. Biblija kaže da preljuba nije samo taj postupak, već i stav, je li tako? Većina nas je prekršila svih 10 zapovesti u svom srcu. Priznajte mu svoje grehe, a on će vam napomenuti specifične stvari. Kažite, Gospode, ja sam grešnik, oprosti moje grehe. Da li ima nečeg čega se nisam setio? Pomolite se Davidovom molitvom, on je rekao, okušaj me Bože i poznaj srce moje i ispitaj me i poznaj pomisli moje. I vidi jesam li na zlom putu i vodi me na put večni. Bog će vam pokazati stvari. Oh da, ukrao sam $20 od sestre pre 20 godina. Nikada to nisam spomenuo. Možda treba da tražim oproštenje i vratim $20 sa kamatom. Oh da, pozajmio sam komšijine grabulje pre 2 godine i dalje su kod mene. Gospode, molim te, oprosti mi. Nemojte samo tražiti izvinjenje, vratite grabulje, je li tako? Možete vidjeti što znači biti hrišćanin. Koliko god je moguće, priznajte svoje grehe, pokajte se za njih, a možda će biti potrebno da napišete neke pogreške, možda će biti potrebno da napišete neka pisma. Kažite, Gospode, ima ljudi prema kojima sam bio zaista zao i želim tražiti njihov oproštaj zato što sam sada hrišćanin. Znam neke ljude koji su rekli, pastore Dag, želim prihvatiti Gospoda, želim da mi gresi budu oprošteni, ali imam mali problem. Ukrao sam novac od svog poslodavca. Šta da radim? Otpustit će me ako mu kažem. A rekao sam, šta ti vredi ako zadobiješ sveta i izgubiš dušu? Ili zadobiješ posao? Pomoli se i budi iskren u vezi toga i bukvalno svaki put kada je neko krenuo verom i rekao poslodavcu,
Moram biti iskren, ukrao sam novac od tebe, uzeo sam neke proizvode, ali sam postao hrišćanin i to muči moju savest. Želim to vratiti, a možda ne mogu vratiti, ali priznaju. I većina poslodavaca će reći, wow, eureka, imam iskrenog radnika, mislim da ću ga zadržati. I oproste im. Sastavni deo kada je neko hrišćanin nije samo pokajanje, već nešto što se naziva obnova. Biblija takođe uči o tome, ali o tome ne možete čuti baš puno propovedi. Postajete nova tvar, greške se ispravljaju. Ako to uradite, ako stavite taj spisak na krevet, kleknite pored kreveta i kažete, Gospode, obećao si da ćeš me očistiti od svake nepravde. Hvala ti što si me očistio. I verujte i bacite taj spisak, nemojte nikome drugome dati da pritisne taster izbriši, nemojte dopustiti da neko dođe do tog spiska, osjetiće veliko olakšanje i mir u svom životu kada to uradite. Kako se naziva to divno iskustvo obraćenja? Možete čitati o tome u Jovanu 3:7. Moraš se, šta je Isus rekao Nikodimu? Moraš se ponovo roditi. O čemu je govorio kada je rekao moraš se ponovo roditi? On govori o tome da postajete nova osoba, dobijate novi početak. Kada dođete Isusu, dobijate novi početak, svi gresi i pogreške iz prošlosti su oprani. Vi se rađate kao nevina beba u novi svet i usvojeni ste u Božju porodicu. Bog vas naziva svojim sinom ili ćerkom i on će bditi nad vama. Za mene je to jedno od najvećih čuda. Reč je o metamorfozi. Možete videti kako se crv preobražava u elegantno krilato stvorenje. Kakva li transformacije? Upravo se to dešava prilikom obraćenja. Postanete novo stvorenje. On vas menja. Staro prođe, gle, sve novo postade. Dobit ćete nevinost male bebe. Ko ulazi u srce svakog novorođenog hrišćanina? Biblija kaže, duh istine, a vi ga poznajete jer u vama stoji i u vama će biti. Zapazite ponovo da je naglašeno da će sveti duh biti u vama. Ja se svakoga dana stalno molim za svetoga duha, puno puta u toku dana, pre programa kažem, Bože, želim da tvoj duh bude u meni. On će vas voditi, on će vas usmeravati, daće vam mudrost, daće vam osetljivost, šta da kažete, kako da postupate prema ljudima, kako da budete kao Isus. Biblija to naziva vođen duhom. I isto tako verujem da Bog u posljednjim danima želi krstiti svoj narod svetim duhom i ja mislim da ćete videti isto izlivanje duha i čuda koja možete videti u delima apostolskim. Mislim da će se to ponovo desiti pre drugog dolaska. A vi? Kako će se to desiti? Da li znate kako su učenici primili Svetog Duha u sili pedesetnice? Oni su proveli 10 dana zajedno, moleći se, priznajući svoje pogreške, praštajući jedni drugima i kada su se njihova srca ispraznila, Bog ih je mogao ispuniti. Bog vas želi ispuniti svojom ljubavlju, svojom radošću, svojim izobiljem, ali nažalost naša srca su toliko ispunjena svetom da nema mesta za bilo šta drugo. Kada se ponizite pred Bogom, On će vas ispuniti duhom i podići vas. On vas želi voditi i usmeravati. Biblija kaže da ako imate dete i vidite da je gladno, ako je vaš sin gladan, da li bi mu dali kamen umesto vekne hleba? Da li biste mu dali zmiju umesto ribe? Da li biste mu dali škorpiju umesto jajeta? A onda je u Evanđelju po Luki napisano, kad dakle vi, zli budući, umete dobre dare davati deci svojoj, koliko će više Otac nebeski dati Duha Svetog onima koji ištu u njega? Ne tražite samo jednom, ne jedete samo jednom, zar ne? Redovno jedete. Treba da svakoga dana tražimo od njega Svetoga Duha. To je kao muž kome je njegova žena rekla, više mi ne govoriš da me voliš, a on kaže, pa rekao sam ti kada sam te oženio. Ako se predomislim, javit ću ti. One to žele češće čuti, zar ne? I mi treba da nastavimo da se molimo da Sveti Duh bude u nama. Duh istine će biti u nama. Pitanje broj 9. Kada Isus živi u mom srcu putem Svetog Duha, šta ću raditi? Kako će stvari biti drugačije? Da hoćete i učinite kao što mu je ugodno.
To je iz poslanice Filipljanima 2:13. Svakodnevno ćemo želeti činiti ono što Bog želi da činimo. Primećivat ćemo Božje vođstvo. Počet ćete primećivati najviše zadivljujuća čuda u svom životu. Kada sam bio beba hrišćanin, mislim da mi je bilo potrebno malo dodatnog ohrabrenja zato što sam bio jako ciničan. Ja sam iz Njujorka, a tamo ima toliko prevara i varalica da kada sam počeo čitati Bibliju nisam želeo biti prevaren. Kada sam se molio, verovao sam, ali Gospod mi je morao pružiti malo ohrabrenja i video sam brojna čuda koja su se desila, koja su mi dokazala da je Bog stvaran, a učinit će to i za vas. Molite se za njegovo vođstvo i njegovu volju da vam pokaže šta da radite i on će to učiniti. Svake noći pevam onu tematsku pesmu: Pomozi mi da znam šta je tvoja volja, Gospode. Najveća borba nije samo da znate šta je Božja volja, već da budete voljni da činite ono što je njegova volja. 10. pitanje. Zašto treba da budem uveren da će moje iskustvo novorođenja biti uspešno? Odgovor glasi: onaj koji je počeo dobro delo u vama, dovršit će ga do dana Isusa Hrista. Ovo je iz poslanice Filipljanima 1:6. Znate, ima puno ljudi koji misle: krenuo sam, ali ne vidim neki veliki napredak. Želim da Bog završi ono što je započeo u mom životu. Biblija obećava da je Bog načelnik i svršitelj vaše vere. On će završiti ono što je započeo u vašem životu ako to budete tražili od njega. Onaj koji je započeo dobro delo u vama će ga i završiti. Isus ne odustaje. Neki ljudi se obeshrabre, oni kažu: predao sam se Isusu, ali nisam imao pojma da će nakon toga biti problema. Mislim da pastori nanose štetu ljudima kada to zvuči kao da dođete ka oltaru, prihvatite Isusa i vaša staza će nadalje biti posuta ružama. Kada su deca Izraelova pobegla iz egipatskog ropstva, da li su se svi njihovi problemi završili? Oni su prešli Crveno more. Možete to nazvati krštenjem. Pavle kaže u 10. glavi prve poslanice Korinćanima da je to kao krštenje. Oni se više nisu nalazili na egipatskoj teritoriji, krenuli su na svoje putovanje u obećanu zemlju i kratko su se radovali, a onda su ih napali Amalićani. Bog im je dao pobedu. Otišli su sa Isusom Navinom i borili se i pobedili su. Ponestalo im je hleba, ogladneli su. Prigovarali su i gunđali i Bog im je dao nebeski hleb. Ponestalo im je vode, postali su žedni. Bog im je dao vodu. Izazov za izazovom su dolazili da bi iskušali njihovu veru duž puta. Pitali su se: zašto prosto ne odemo direktno iz Egipta u obećanu zemlju? Puno su lutali, a znate li zašto? Morali su proći kroz nešto što se zove posvećenje. Prošli su kroz proces učenja da imaju poverenja u Boga. U Isaiji piše: učite se činiti dobro. Kada se predate Gospodu, morate se odučiti od svega što ste naučili u đavoljevoj školi i sada morate naučiti šta znači slediti Gospoda. Nemojte se obeshrabriti ako padnete nekoliko puta na početku svog hoda sa Hristom. Kada roditelji dobiju bebu, oni ne očekuju da ta beba odmah krene da trči maraton, ili tako? Oni znaju da ta beba na početku neće biti u stanju čak ni da se prevrne. Ona mora da nauči da puzi i imaće poteškoća sa time, počeće da puzi po podu, na laktovima, njene ručice će biti kolebljive. Veoma smo uzbuđeni kada uspeju da se prevrnu. Ako deca imaju 12 godina, a sve što mogu da učine je da se prevrnu, onda imamo problem, jel' tako? Dakle, duž puta treba da vidite napredak. Oni krenu da hodaju, puze, spotaknu se i padnu, ali vi niste previše zabrinuti zato što rastu. Isto i sa hrišćanima. Rodite se na novo, ali morate učiti. On će završiti ono što je započeo u vašem životu, nemojte se obeshrabrivati. Međutim, treba da se preispitujete. 2. Korinćanima 13. glava. Da li ima rasta, da li se sve više približavate Gospodu? Zašto je hrišćansko iskustvo nekih ljudi neuspešno? Ako ćemo biti veoma iskreni, a nadam se da ćete nam poslati svoja pitanja ako ih imate u vezi sa ovom temom i mi ćemo dati sve od sebe da odgovorimo na njih. Svi mi zađosmo
Svaki od nas se okrenu svojim putem. Čak i nakon što prihvatite Hrista, imat ćete onu staru sebičnu prirodu koja je u vama i bori se za prevlast. Imate dve strane koje su u ratu. Pobedit će ona koju hranite. Imate duhovnu prirodu, imate telesnu prirodu. Pavle opisuje tu borbu u 7. i 8. glavi poslanice Rimljanima, borbu između dve strane. Sebičnost ratuje protiv ljubavi i to se dešava u našim srcima. Isaija 53:6 kaže: Svaki od nas se okrenu svojim putem. Najveća borba sa kojom se Isus ikada suočio je bila u Getsemanskom vrtu kada se tako molio da su kapljice krvi počele da mu izbijaju kao znoj. On je rekao: Gospode, ne moja volja, neka bude tvoja volja. Svako od nas ima tu borbu svakoga dana. U nama se vodi borba između volje Božije i naše volje. To je razlog zašto treba da kažemo: Gospode, daj da budemo voljni da činimo tvoju volju. Neće svaki koji mi govori: Gospode, Gospode, ući u carstvo nebesko, no koji čini po volji Oca mog koji je na nebesima. Hrišćani ne govore samo: Gospode, Gospode. Mi smo voljni činiti njegovu volju. Možete li reći amin? Da se opominjete zapovesti svojih apostola od Gospoda i spasa. Da razmišljamo o tome šta nam je Bog zapovedio da radimo i da budemo voljni da činimo njegovu volju i držimo ove zapovesti. Pitanje broj 12. Kako mogu znati da me Isus prihvata i da sam njegovo dete? Bog želi da budemo uvereni. On ne želi da budemo arogantni, ali da verujemo njegovim obećanjima. U poslanici Titu 1.2 se kaže: Obeća nelažni Bog pre vremena večnih. Bog nikada neće prekršiti svoju reč. Njegovo je obećanje da ako dođemo k njemu i priznamo svoje grehe i pokajemo se za njih, da će nam oprostiti, prihvatiti nas kao svoje dete. Bog vas neće odbaciti čim napravite grešku. On je roditelj koji voli svoju decu i on je strpljiv sa nama. Također je rečeno: Ištite i daće vam se. Ponovo se vraćamo na upućivanje molitava za Svetoga Duha. Budite u zajednici sa Bogom. Dakle, tri najvažnije stvari koje kao hrišćanin možete učiniti su: pod jedan, dođite Hristu, prihvatite ga. A kada ga prihvatite, šta beba radi da bi rasla? Jede, diše, povremeno je potrebno očistiti. Ona spava, a kao bebe hrišćani mi treba da se hranimo. Rečju Božijom, dišemo putem molitve, imat ćete redovna čišćenja, povremeno će biti potrebno da se pokajete za svoje grehe i zatražite od Boga da vam oprosti i očisti vas. Ako budete činili te stvari, rašćete. Da li ste ikada videli bebu koja je bila zabrinuta zbog rasta? Da li ste razgovarali sa svojim malim detetom, a ono vam je izgledalo zabrinuto? Da li se desilo da ste ga pitali u čemu je problem, a ono odgovorilo: Plašim se da neću rasti. Oni ne brinu zbog toga i bezbrižno primaju ono što im roditelji obezbeđuju i prirodna reakcija na to je da rastu. Ako čitamo reč, a čak i ako ne razumete sve, čitajte Bibliju, jer što je više budete čitali, desit će se sledeće. To je kao novi jezik. Počet ćete da je razumete. Sećam se da sam čuo jednu priču u Kini o čoveku koji se zvao Gu, gospodin Gu. On se nalazio u zatvoru u Kini i nije bio hrišćanin. Međutim, jedan hrišćanin je ostavio Bibliju u njegovoj ćeliji nadajući se da će je čitati. To je bio samo Novi Zavet. Gospodin Gu uopšte nije bio zainteresovan za hrišćanstvo. Bio je zainteresovan za cigare. Imao je duvan, ali nije imao papir. Ovo je istinita priča. Imam strah da vam je ispričam, ali on je pomislio: Mogu iskoristiti stranice Biblije da bih napravio cigare. Ali pre nego što je to učinio, rekao je: Prijatelj mi je rekao da je ovo sveta knjiga, pa bi možda trebalo da je prvo pročitam pre nego što je popušio. Pogledao je prvu stranicu u Mateju i rekao je: Ja čak ne razumem ni sva ova imena. Iscepao je to i popušio prvu glavu Mateja. Nastavio je da čita i nastavio je da puši i gospodin Gu je na taj način popušio evanđelje po Mateju, Marku i Luki, a onda kada je pročitao stih iz Jovana 3.16, on je prestao da puši i prihvatio je Isusa. Shvatio je da na početku nije razumeo, ali nastavio je da čita i na posletku je razumeo i to je promenilo njegov život i on je predao svoj život Gospodu. 13. pitanje.
Kako će iskreno obraćenje promeniti život jedne osobe? Nakon što ste došli ka Gospodu i doživjeli istinsko obraćenje, šta se onda dešava? Poda. Potom će svi poznati da ste moji učenici ako imate ljubav među sobom. Neki ljudi kažu, ne želim otići u crkvu, tamo ima licemera. Pa to je najbolja sredina da naučite da volite. Da li su se učenici svađali među sobom? Biblija kaže da jesu. Da li se članovi porodice nekad svađaju? Da li su nam potrebni ljudi? Ovo je jedna veoma realna tema za mene, zato što sam imao puno problema sa time da budem u dobrim odnosima sa ljudima kada sam rastao, a postalo je toliko loše da sam na kraju rekao, udaljit ću se od svakoga. I godinu i po dana sam živeo u pećini. Želao sam da budem pustinjak. Možete pitati gospođu Bachelor, mogu sasvim sam da odem na planinu, da tamo budem prilično dugo i da budem potpuno srećan. Međutim, Bog mi je rekao, Dag, nisam te pozvao da živiš kao pustinjak, moraš naučiti da voliš. To znači da sam trebao biti među ljudima. Ponekad je ljude teško voleti, znam da je i mene teško voleti. Način kako učite da volite ljude je sledeći. Ako kažete, Gospode, daj mi strpljenja, znate li šta će vam dati? Neko odlaganje. Ako kažete, Gospode, daj mi ljubavi, mislite li da će vam poslati neki roze paket poštom i ljubav i svetlucavu magičnu prašinu koja će vas prosto zapljusnuti iz tog paketa i vi ćete voleti svakoga? Ne, on će dovesti ljude koje je teško voleti oko vas i vi ćete naučiti kako da volite, a kada to naučite, bit će vam veoma lako sa ljudima koje lako volete, je li tako? On će vas naučiti da volite. Šta Biblija kaže na temelju čega će svi znati ko su njegovi učenici? Na osnovu međusobne ljubavi. Pod B. Zato ako je ko u Hristu, nova je tvar. Ljudi treba da primete promenu u vašem životu. Moja porodica i ljudi sa kojima sam išao u školu, kada sada vide da je Doug Bachelor postao propovednik, oni kažu, Doug je postao propovednik, postao je pastor, hrišćanin, a ja sam bio ranije jevrejin. Ponovo sam se povezao sa nekim svojim prijateljima preko Facebooka i oni vide promenu, a ja kažem, ono što je Bog učinio za mene, učinit će i za tebe. Bio sam jadan, a sada sam srećan. Postajete novo stvorenje, nova tvorevina. Odgovor C. Držimo njegove zapovesti i činimo ono što mu je ugodno. Božji zakon nije toliko komplikovan. Ljudi vole raspravljati šta je Božji zakon i šta Bog želi. Mark Twain je jednom rekao, imam neprospavane noći ne zbog tajanstvenosti u Bibliji, već dobro za koje znam da treba da ga činim. Većina nas razume šta Bog želi da čini. Da budemo voljni, da budemo poslušni Bogu. Mi se nekad plašimo posljedica poslušnosti Bogu. Imajte poverenja u njega. Pomislit ćete, kako ću ja ovo? Bog se bavi činjenjem čuda kada mu verujete. Imajte na umu da Bog nikada neće tražiti od vas da učinite nešto, a da vam ne da i silu da to učinite. U svakoj zapovesti Božjoj se nalazi i sila da možete poslušati ono šta Bog zapoveda. Odgovor D. I ne vladajte se prema ovome veku, nego se promenite obnovljenjem uma svog da biste mogli kušati koja je dobra i ugodna savršena volja Božja. Transformisani ste, vaš um je promenjen. Učite nove stvari. A onda Biblija kaže, bit ćete mi svedoci. Nećete moći zadržati u sebi radosnu vest. Vaša lica će biti reklama. Ljudi će videti da ste nešto naučili. Koje od ovde prisutnih dama imaju prijateljice za koje možete odmah znati da su zaljubljene? Zato što se njihov izraz lica promenio. Sećam se da je moja baka jednom rekla, oh, zaljubljena je. Pomislio sam, kako znaš? Dovoljno je samo pogledati osobu i znaćete. Kada sledite Isusa, kada se zaljubite u njega, nećete to moći zadržati samo za sebe. Imaćete želju da govorite o onome koga volite. I svakom molitvom i moljenjem molite se Bogu duhom bez prestanka. Molit ćemo se Gospodu, biti u zajednici sa njim, hodat ćemo sa Gospodom i razgovarat ćemo sa njim. Biblija kaže da je Enoh hodao sa Bogom. To znači da se on neprekidno molio i bio u zajednici sa Bogom. Ja se molim dok vam propovedam. Stalno razgovaram sa Bogom.
broj 14. Koja divna obećanja dolaze kada živite hrišćanskim životom? Biblija kaže, sve mogu u Isusu Hristu koji mi moć daje. On će vam dati snagu za sve što vam je potrebno. Bog obećava da će se pobrinuti za sve vaše potrebe. On kaže da hrani ptice, da odeva cveće. Bog će se brinuti o vama. Možete mu verovati. Amin. Odgovor po C. Bogu je sve moguće. Morate verovati da uz Božju pomoć sve možete. Odgovor D. Da se ispuni radost vaša. Isus je rekao da je došao da nam pruži izobilan život i zato naš sledeći odgovor koji je zapisan u Jovanu 10.10 glasi da imaju život i izobilje. Ljudi misle, ako budem hrišćanin, morat ću da se odreknem ovoga i onoga i neću smeti da se zabavljam. To apsolutno nije tačno. Ja se sada mnogo više zabavljam kao hrišćanin nego ranije, ali nemam amurluka. Biti hrišćanin je mnogo bolje, to je izobilan život. Odgovor pod F. Nikada niste sami. On kaže, nikada te neću ostaviti niti napustiti. Ali ne samo to, zbog toga što niste nikada sami i Bog je sa vama, nemate nikakav razlog za strah. U Jevrejima 13.6 kaže se, neću se bojati onoga što će mi učiniti čovek. Odgovor pod H, on kaže da nam daje svoj mir. Bog vam želi dati taj mir, prijatelji, a ja vam večeras želim pružiti priliku da odgovorite na njegov poziv. Voleo bih pozvati Johna da dođe. Imamo redare sa karticama i oni su spremni da ih podele. Ubrzo ćemo vam pokazati šta piše na tim karticama. To je u suštini prilika da prihvatite ono što ste čuli večeras. Voleo bih da John otpeva stihove pesme dok redari dele kartice, a ja ću pozvati sve vas, a takođe i oni koji gledaju večeras, da donesete odluku u vezi sa onim što ste čuli o Evanđelju. Odlučio sam slediti Isusa. Odlučio sam slediti Isusa. Odlučio sam slediti Isusa. Ne okrećem se nazad. Ne okrećem se nazad. And we have some ushers and have some cards. Znate, kada donesete opipljivu odluku, nešto se dešava što može promeniti vaš život. Voleo bih vas ohrabriti da učinite nešto povodom toga večeras. Ovde piše, verujem da spasenje dolazi blagodaću verom u Isusa. Cela vaša sudbina se može promeniti zahvaljujući jednoj tako jednostavnoj odluci večeras. Uzgred rečeno, napišite svoje ime i informacije zato što se želimo moliti za vas. Ako je vaša odluka da kažete, verujem da mogu biti spasen verom u Isusa, biram večeras da verujem. Ako ima večeras nekog ovde ko nema karticu, podignite ruku, redari će vam je doneti. Drugo pitanje, možete doneti odluku večeras i reći, želim se pokajati za svoje grehe i predati svoj život Isusu. Obeležite to polje i kažite da donosim tu odluku. Postoji još jedna kategorija. Neki od vas su možda ranije sledili Isusa, ali ste se odaljili i danas mu želite ponovo posvetiti svoj život. Molim vas da obeležite to na svojoj kartici. Neki od vas možda imaju pitanja i govore, rvem se sa ovom temom, još uvek imam pitanja, voleo bih razgovarati sa nekim pastorom kako bih dobio smernice. Neki od vas se mole u vezi te odluke upravo sada, a ja želim moliti zajedno sa vama. Ako se još uvek krvete, ohrabrujem vas da donesete tu odluku. Nikada nisam upoznao osobu koja je zažalila što je rekla da Isusu. Mogu li se pomoliti sa vama? Oče nebeski, voleo bih biti sada sa ovim dragim ljudima, sa svakim od njih. Oni su večeras čuli evanđelje da je Isus došao na svet da spasi grešnike. Da toliko voliš svakoga od nas da ne želiš da propadnemo, već da imamo večni život i ja molim da blagosloviš ove ljude sa tim darom. Proučavat ćemo neke teške teme u danima i sedmicama koje su pred nama, a najvažnija tema je večerašnja tema. Da prihvate tvoga sina kao spasitelja. Pomozi im da kažu da Isusu. Molimo u njegovo ime, amen.
Možda bi John mogao da peva još malo na kraju. Biće nam drago da vidimo i sutra uveče one koji su večeras gledali ovo. Naša sledeća tema će biti slavno carstvo. Molim vas da predate svoje kartice, dajte ih redarima. Odvojite vreme da bi ih popunili. Možete ih ostaviti kod vrata. Neka vas Bog blagoslovi, prijatelji.